Deveti otadžbinski kongres započeo je intoniranjem srpske i ruske himne, a profesor dr. Vojislav Šešelj je u dom sindikata ušao uz buran aplauz i pesmu Spremte se, spremte četnici. Kako je ocenio lider radikala, Haški tribunal je na prednjački režim stavio na novi ispit. Ja neću da idem dobrovoljno, već da ih stavim na muke. Neću bežati, ni sakrivati se, neka me nose na aerodrom, istakao je Šešelj i dodao. Dobrovoljno ne idem, bio sam dovoljno da rasturim Haški tribunal. Naprednjački režim tvrdi da je zahtev Haškog tribunala udar na Aleksandra Vučića. Pa valjda je udar na mene. Šešelj je još rekao da je Srpska radikalna stranka naglo ojačala i da će uskoro biti spremna da osvoji vlast u Srbiji. Očekivali su da ću da umrem. Ne umirem sve dok ne oslobodim Srbiju, rekao je lider radikala na 9. otadžbinskom kongresu. Šešelj je rekao da Srpska radikalna stranka nudi odustajanje od Evropske unije i integraciju sa Rusijom. Mi želimo u Evroazijsku uniju. Naša sudbina vezana je za sudbinu Rusije. Govoreći o odnosu u regionu, lider radikala je rekao da su nemogući odnosi Srbije i Hrvatske sve dok se, kako je istakao, ne oslobodi u celosti Republika Srpska Krajina. Šešelj je izrazio uverenje da će srpski narod Crne Gore uspeti da obori izdajnički i mafijaški režim i da srpsku Crnu Goru uvede u jednu državu. Na kongresu je za predsjednika stranke izabran profesor dr. Vojislav Šešelj, koji je i bio jedini kandidat.